Ljubav, ti ćeš krenut prvi, ja ti dam neki pojam, a to može biti, recimo, kako sam rekao njima, nabrojati šumske životinje. Ti mi kažeš neki broj koji možeš nabrojati u 30 sekundi. Ok. Ti kažeš 5, ako ti misliš da možeš više, ti kažeš 6, tako nekaj. Ili ko pera slučiš, ti kažeš 11, onda mora nabrojati 11, ali dobro. Znate, uglavnom, pravila sve koje. Razumijem. Može, ajde, Ljubav je prvi. Dobro. Prvi pojam koji imaš, pjevači. Znači, primamo sve. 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 Ali sve. I ove tvoje koje ne znam gore, ako kreneš nabrajat, ali vjerovat ću ti... 30 sekundi. Imaš 30 sekundi, da. To je ono, trik, moraš paziti. Znam i 10. Dobro. 11. Opa, odmah mruda udara. Ok, znači vidi da ti krećeš. Čekaj, ja ne mogu dalje reći. Nema kontra, ti si rekao prvi... Evo ga, vrni! Pa ja bi... Ja, da! A to, pa mogao bi dostro. Ne, ne. Dobro, dobro. On je 11, znači ako nam broj 11, on je dobio bolj. Bruda, vrijeme kreće. 3, 4, sad. Severina, Oliver, Maxwell, Bones, Jesus, Zido, Bushido, Luciano, Mero, Sero, El Mero, sad mi još neko treba... A to su reperi, nije to... Dobro, ne, ne, dobro, hajde. I uzet ću... Drake. Dobro. Čestitamo. Njegov poen, dobro. Znači od tih tvojih znamih 4. Pa, malo sam... Dobro, upravo. Malo sam i lago, zato ni ne znaju. Ja ne znam, sam se nešto re... Samo ne, ne, ja stvarno postoji. Ne, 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 upravo, upravo, znam sve. Dobro, znam. 1-0, Vidar. Dobro, malo definiraj te pitanja da bude... Da se sve vratio. Dobro, da, dobro. To ćemo ponoviti, to ćemo ponovo. Ako mu nije u redu, onda ćemo ponovo. Petar Grašo. Slušaj, igrači Barcelone, aktualni. Koliko tu možeš nabrojati? 30 sekundi. Da se u Bayernu damo bi bilo lakše. To bi, ja mislim, da... Ono smisli ne znam koliko bi sad rekao. Nemoj sad razmišljati, ti nemaš puno vremena, reci sad. Možeš 5 sekundi da se odlučiš. 9. Dobro, ja ne znam 9. Znači puštaš njega? Puštam da... ga, puštam okay, ga. Okay. Vida, krećemo, 3, 4, sad. Ter Stegen, Araujo, Christensen, Koundé, Gavi, Pedri, Ferran Torres, Lewandowski i Balde. Bravo. Ide mali, a? A? Bravo. 2-0. A uzimam i Barcelona. Shit. Give me the shit. Daj mi Dinamo. Stavit ćemo, ajde. Ajde. Evo, odmah ću ti gledati. Ne, čekaj. Ne. Vidi. Ne. 2-1 sad. Pa šta 2-1, brate? Ne, slušaj. Ne, idi po redu što si morao. Ne. Čekaj, koliko moram ja pobijediti još? Pa imamo 6, vodiš 2-0. Dobro. Sljedeće pitanje. Nije fair, uopšte. Ne, Boris, moramo. Slušaj, ovo mi je sad došlo u glavu, baš dobro pitanje. Dobro. Koliko možeš nabrojati brojeva na dresu koji trenutno imamo u Dinamo? Znači ti i tvoji suigrači, koliko ih možeš nabrojati? U 30 sekundi. Moram igrača i broj reći u to. Samo broj. Samo broj? Da. Dvanest. Vida. 13. Ajde. Bruda, 3. Ali čekaj sad. Ako on rekne sad, on braja od... Ne, ajde, moraš reći. Moraš pogod, ne sad da mu mi rekneš. Ajde, moš. Ima dvica, nema dvice. Ne, u tom ali onda smislu. reci ime, isto je, ne. Ne, duže mu traje, dobre, to sam mislio. Koliko trebam? Sam... 12? Ne, 13. 13 si rekao. Ti sve kada možeš tiče. Neću. Krećemo, 3, 4, sad. 77, 72, 14, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Još jedan ti fali jer si jedan fulo. 77 je Menalo, a Menalo nije tu. Špika je 77. Ti kako sam fulo, 15. Ko? Dobro, ne, ko? Pa Moreno je 15, ne mora reći Moreno ko. Moreno je 15. Ne, nabrojio si dobro. Znači, nabrojio sam svakog, dobro, evo, vidi. 77, špika 72, 14. Nemoj me zbunt. Ne, dobro. Ali ko je 4?
Zagi, Boško 4, 5, Aki, 2, Moha, 3 namjerno nisam, ali ovaj novi je 3 cuzeo, tako, znači sve sam pogodio. Bravo. Čekaj, 3-0, a? 3-0. Ovo je lagani blic. Vida, koliko možeš nabrojati u 30 sekundi klubova koji su osvojili Ligu prvaka? Ti ne možeš brojati Real Madrid više puta. Ajmo. 8. 8. 9, mora. Može. Daj, tebe nešto čujemo. Ajde. Može. Koliko si rekao, 9? Da. 3, 4, 7. Barcelona, Real, Liverpool, Manchester, Manchester City, u blokada. Čekaj. Daj, Inter, Milan, koliko još treba? Sad si na 7. Koliko treba? Još 3. U, Bože dragi. Još 2. Ajmo, 5 sekundi. Aston Villa. I... Čekaj! Ajax. Čekaj. Jel Aston Villa osvoja Ligu prvaka? To nije! Ti to? I ovdje pa... Aj, neće više igra, kaj nije? Pa ove sezone će... Mi igramo FIFA, dobio Aston Villa, zato sam ja rekao. Čekaj, Aston Villa nije osvojila. Čekaj, jel Aston Villa nije osvojila? Je. E, imamo dva problema, čekaj. Imamo dva problema, Bruda. Kako se rekao zove klub? Kako se rekao zove klub? Aston Villa. Kako kažete u Njemačku? Kako kažete? Aston Villa. Vi kažete Aston, jel? A mi kažemo engleski, Aston Villa. Aston. Google, brate. Halo, šta googlaš ti? Mislim da su igrali sa Celjem u finalu. Ti Bayerna nisi rekao, brate. Ti Chelsea nisi rekao. Aston Villa. Šta je ovo, Brudi? Nije to Ligu prvaka. Šta? Pa šta je to? Ligu prvaka osvojila Aston Villa? Daj opiši. On je neku sliku prije 100 godina. Ma milion posto. Ali on ima listu ko je sve osvojio. Ajde vidi. Eto. Evo, šta su osvojili? Kup prvaka. Pa to je Ligu prvaka. A nije to Ligu prvaka. To je Liga prvaka. Buraz, osvojili su. Osvojili su. Ja! O kojoj ti šutiš pričat? Pa smiješ pričat, kaj? E, sam u pravu? Ej, ali ne brojim. Ti što nikad ne bi rekao Inter, AC Milan da ti on je Italiju rekao. Tebi je blokada u glavi bila. Čekaj. Šta, ne, izlaste ovo što sam rekao, Aston Villa, ovo su 3 poena zato što ste rekli svi da nisam. Ne vrete stić, nema potrebe za panikom. A što, što se ti smiješ? Ali pazi kako on zna povijest. Pratio je 81. baš ga je ta sezona zanimala, pa se vratio malo. A znam da je Aston. Ako nisi budo. Nije. Aston Villa nije bubno. Kad je sad vidio sliku, iznenadio se. A znao sam stvarno. Evo je debakl. Dobro, nema veze. Ovo je top. Bravo, da, ali odlično. Ne, čekaj, imaš jedno pitanje. Pa znam, samo pa čestitam još za bod. Gotovo je. Što? Pa do 6 si rekao. E, imamo večer, da, do 6. Do 6 si rekao. Sad je koliko? 3-1. Da. I moramo se požuriti. Ajde. Zato što znači, smo ono jedno sklonili. Znači, moraš Dinama koji su napravili transfer u Englesku. U englesku ligu. Znači, može biti povijest ono, koliko god hoćeš. Direktno, ili onda su... Ne, direktno. Znači, direktno. Baš da je klub. Dva. Dobro. Pa pusti, man. Dobro. Čekaj, sad... Znači, ali ne možeš razmišljati, reci odmah. Ne razmišljam ja o igračima, ja razmišljam, hoću reći 3 ili ću te pustit. Pa pusti, man. Ajmo, moraš odlučiti. 5, 4, 3, 2, 1. Aj. Vrijeme kreće. 3. Ali on je razmišljao. Nisam. Sad. A možeš ti razmišljati? Modrić. Piščan. Moram provjeriti, ajde. Ali mislim da je. Je li tišao direkt tamo? Je. A zna kao čeka, nemoj mi te. Dobro imaš, evo 8 sekundi. A zna, 100%. 3. A vidi, zna. Joško. 1, nije Joško, po Leipzig ga tiže. Čorluka, pa on je u Englesku. Evo, bravo, sad. Bravo, čorluka.
Bilo ih je dosta zapravo. To se može. Nije Kovačić, šta Kovačić, on očuo Inter. Nije Kovačić. Modrić, Bišan, Marić, Eduardo Carvajal, Carvalho, Oršić, Eduardo, Orša. Ja sam skrosa, bolje. Da. Eduardo da Silva isto. Benković. Ili? Benković. Eduardo, bravo, da, Eduardo da se namoči. Eto. Koliko je 3-2? Ajde, brzo 3-2. Još. E, ja imam još 4 minute, daj moram pisati zadnje pitanje. Njega moraš. Kog pitam? Njega. Tebe pitam, vidim. Ovako, moraš mi nabrojati u 30 sekundi... Prvake Hrvatske lige. Ajme. Koliko ih možeš nabrojati? Dinamo, možeš reći samo jedan. Onda zadnji 15 nemaš ništa. Pet. Ne smis. Ne vjerujem da može pet. Pa ja isto. Ajde. Ajde po. E, ali ako po, ajde dobro. Ali zato da ne vjerujem u njega nego aj. Aj. Bruda, krećemo 3. Aj ti si išao na blef, a? Ajde. Dinamo. Rijeka. Rijeka. NK Zagreb. Dobro. Hajduk. Nema petog. Ovo su 4 njih u svojoj. Stvarno? Kako ste vi odvratni? Hrvatska liga, kužiš. Hvala. Zašto? A čekaj, šta je sad? 3-3. Pa šta ćemo sad? Prepetavanje. Ne, pa trebamo, idemo na... Pa znaš, ja sam sve 4, znači, pogodio. Pa jesi, vrati, ja si rekao. A nema veze, ti si rekao 5. Ja, ali onda to nisu pravila. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6 proti 1. Ne, 3, kako nemoj to. Šta je s tramvajom? Šta s tramvajom? Ti rekao od 1 do 16 si rekao sve, 1, 2, 3. Nisam, ja sam rekao 4 broje, pogodio 3. Znači, ja sam 4. 1 hour later. Dečki, prepetavanje, znači zadnje pitanje. Prvo ćemo odigrati kamen, škare, papir, da vidimo kom postavljam prvom pitanju. Ajmo. Ajde. Ajde. Čekaj, jednom ili... Na prvu, rekli ste na prvu. Aj, na prvu, ajde. Ne može dva put. Šere štampa pije, ne aj, šere. Kaj šere aj, štampa? Aj, šere štampa pije. Ja! Znači, tebi postavljam pitanje. Meni pitanje. Ajde ovako, slušaj pitanje. Znači, Ljubo, u 30 sekundi koliko možeš nabrojati Hrvata koji su igrali u Bundesligi? I još uvijek igraju. Znači, aktualne, bivše. Uff. 6. Vida? Ajmo još 5 sekundi. 2, 3, 7. Aj. Ok, čekamo vrijeme. Ma zna, 100%. 7. Može. 3, 4, sad. Lovro Majer, Gabriel Vidović, Ivica Olić, Mandžukić, Robert Kovač, Niko Kovač, Uremović. I gotovo je, dame i gospodo, pobijedio sam zasluženo! A ovo je realno su 6 sam. Kako? Pa ja sam moram 7. Dobro, Ljubo se zemlja. Zbunio sam se, zbunio sam. Poštovani gledatelji, dobrodošli u Blue Stage, još jedan nastavak ovog serijala koji vršimo ovdje u Rovinju. S nama su, odnosno sa mnom u ovom društvu, su večeras mlade Dinamove snage. Sa moje lijeve strane može domaćin ovdje u Istri, naš Mauro. Sa desne strane, ne domaćin, ali ja sam domaćin. Hrvatski Bosanac, kako ćemo te nazvati? Ja sam domaćin gdje god dođem. Pero Sučić. Dečki, objasnio sam vam ukratko pravila igre, sve vam je jasno. Imamo 6 pitanja. S obzirom da je on originalno domaćin, počet ćemo sa Mavrom, može? Može. Ajde ovako. Prvo pitanje, moraš nabrojati u 30 sekundi aktualne klubove koji su igrali ili još uvijek igraju u Ligu prvaka ove sezone. Znači, koliko ih možeš nabrojati u 30 sekundi? Ajde, stavit ćemo 10. 10.
Pero. Koji sad igraju i koji su igrali ovu grupu. Koji su igrali grupnu fazu ove sezone, mogu... U 30 sekundi. Da. Da ja 15 slagam. Ajde. Sljedeće 11 pametnjaka. Što pa ne, šta? Dobro, okej, okay, sad je tvojih 15. A mogu 11 isto? Ne možeš ako si 15. A nisi mi pravila objasnila. Samo moraš više od njega. Pa dobro, ali sam mislio mora... Idemo po 5. Okej, okay, ne veze. Eko si 15, ali dobro, ja vjerujem u tebe. Ajde, ajde. Ti reci kad si spremno, vreme kreće. On kreće, da ću prve, da reci. Ti ne govoriš ništa. Ti ništa, ja ti 15. Ništa. On ima, ako ih ne nabroji 15, ti si dobio bod. Pa može. Koliko ima uopće klubova u grupi? Pa ti si sebi. Isuse, dragi. Čekaj, stani. Za 3, 4, sad. Barcelona, Real, Bayern, Manchester City, Arsenal, Lens, Dortmund, Milan, Salzburg, Inter, Antwerpen, Šahtar, Porto, Napoli. To je već 15, jel? Yeah. A broj, brate? Pa gdje sam broj, nemam ruku dobro. Dobar se, dobar se. Koliko sam bod, igrao? Prvi bod ide Peri. Čestitamo, Pero, vodiš 1-0. Malo sam rekao, a? Malo se. Bude 10 klubova u Ligi. Da, da, da. Znaš sve HNL klubove. Da, znaš po grupi sve ove. Ajmo mi na drugo pitanje. Pero, ti si na redu. Hrvatski reprezentativci koji su igrali u Dinamo. Uzimamo, ajmo reći, ona generacija od Rusije. Znači od 2018. Pa evo do danas, mogu biti oni neki privreme, oni koji možda nisu vam reći stalni igrači, će bitno je da su igrali u Dinamu i da su u reprezentaciji, da li ono, cijelo vrijeme ili su nekako, ne znam, reći ću tipa Nikola Mor, malo jesu, možda malo nisu. Znači sve tako, da, pa mogu, mogu deset sigurno. Možeš deset. Deset, uff. Ma ne znam stvarno. Ne znam da li će možeš deset, ajde pustit ću ga. Pustit ćeš. Ajde, ajde. Ok, Pero, ti si opet na redu. Imamo 10, znači daj pričaj kameru, gledaj. Evo, kamera je tu. Pričaj sa prstima. Evo, kad brojim sad naprosto. Ajde, 3, 4, sad. Modrić, Brozović, Kovačić, Moro, Joško, mogu Šutala, Josip obrojati. Josip Šutalo, Brekalo, Majer, Ivanušec i Bruno. Kako mogu bi ja sad, mogu bi ja više sad. A, Mauro, ne vjeruješ u sebe, čovječ. Terao sam. Idemo 2-0 za Peru. Mauro, ozbilji se. Imamo 6 ukupno, tako da znaš. Ajde. A, ovo je, mislim, tebi baš lagano, ali dobro. Mauro? Da. Ajde, Marke. Nemaš na mjesto. Koje na mjesto? Pa ide cik-cak, brad. Ajde. Mora, ima nešto pobjeriti. Marke automobila. Tu je jači. Tu ću reći... Ajde, 13 nek bude. 13? Šta ćemo dizati još? Ne, ja ne, ajde nabraj 13. Da, može. Ja ti brojim 13. Ako nabrojiš 13 marki automobila... Kako to brojiš ti? Evo, ide ovako, iću ovako. Ajde, fali, ovaj mali prsti zapis. To je, ostaje sam... Šešer na kraju. Bruno mali, da, Bruno ide. Punog imat ću malom prsti. Ajde. Maro, 3. Bruno je malo. 3, 4, sad. Audi, BMW, Mercedes, Porsche, Ferrari, Lamborghini, Toyota, Hyundai, Suzuki, Mini Cooper, Aston Martin, Smart. I šta nisam rekao? Ćemo reći Lada. A ne, Lada, Dacia. Šta je Lada? Ajde. Dacia? Aj. Svaka čast. Voliš auto? Koliko je bilo? Dineće, već sve znam. Da? Otkud je to ljubo? Pa nemam pojma, jednostavno volim Lena te auto i Dobre, sve prati. Sudi ovo, bo ne da spije. Lade, Dacia, sve si to vozio, ili? nisam. Još? Još nisam. A stari, mogao sam i ja, šta ja pričam. Koji sam glupan, petnje stavio. A sad kad kažem, sad je mogao, je. Petnje stavio, ta lagano sam mogao. Dobra, ne vezu. 2-1 za Peru i Pero, ti sad pogađaš. Glumci. Može biti strani, može biti hrvatski, može biti muški, može biti ženski ili ne znam kako je danas je moderno. Koliko imam vremena da odlučim? Imaš 10 sekundi. Aj se, dragi. Ajde, pa mozgi malo, imaš 30 sekundi. Glumce. Pa, baš glumce, imena glumaca, evo. Eto. Nabrojimo ih 5. Betunca. Ovaj ih ima u malom prsu, samo ne to izgleda se. Ne mogu, nema šansu. Dobro, reci nekog broja. Evo, u stvari, glumce. Ne vidim. A znaš, vrata. 5, 4, 3... Ma ne znam, 5.
Ajde, baš ovo. Imena njihova, pet. Ajde, pet. Je li spadaju i naši pod pet? Naši, pa naši strani, rekao sam bilo kaj. Ne znam ni ja da opće znat više majke. Iskreno, ne znam, ovako puno mi imena. Ne znam ni znam pet. Po... Ne znam ni pet, evo ovaj. Ja, na primjer, znam onako možda pet ih nabrojati, ovi strani. Ne znam ni pet. Po filmovima, znaš ono, da, koliko da, je da. Onako, ali imena je prezimena. Mogu se nam bar stavati glumce, baš kako se zovu filmom. Je, da. Kako, ne znaš. Ajde, ajde. On je rekao pet. Više. Ajde, šećeš ih iz Kelavi, pa znaš Hrvatski. Gdje ću? Gdje, odakle će. Burad, ne znam, metastaze već i znaš dva. E, ajde, pusti momka da... Misliš da će znat pet? Ja sam to nekada. Ja sam ja rekao konačni odgovor. Jesi, rekao pet. Manj ću na tri. Dobro, to mi rekao će. Ajde, Mauro. Sve, da li će znat? Da li ćeš više ili ga puštaš? Pazi, 2-1 je za njega. Ja se zrznu. Ne, evo ti imena glumaca, njihova prava imena. Ne, lažna. Ne, ja, pogodim li dva, evo. Mm. Ne znam. Da, ne znam, prava imena, znam sve po... Onda pušaš njega. Da, pustit ću ga, ajde. Ajde, imaš pet osoba, moraš nabrojati. Čekaj, sam sekund, sam sekund, nemoj ti da ja moram se spremit. Večera. Da mogu i to. Vrijeme kreće, 3, 4, sad. Sylvester Stallone. Mustafa Nadarević. Izet. Čekaj. To je njegov domaći, pa evo, pa zna. Još 10 sekundi. Ma kako? Zablokirao mozak. Ne, ti, brate. Zablokirao mozak, ne, sad ne bi se sjetio. Ma kako? Ne. 2-2. Dobro, ajde, ne zove svi sve. 2-2, ovo je napito na kraju. Pitanje mozak je za Maura. Na broji, koliko golmana možeš nabrojati koji su bili u Dinamo u 30 sekundi? Znači, tražimo vratare da su bili u Dinamo. Da su govorimo, bili? Da, ne mora biti da su bili, pa naravno. Znači, možeš ići u povijest koliko god želiš daleko. Od ovih danas aktualnih do dolje, ali gledamo prvu momču. Tipa ne gledamo čak ni Krkalića, jer nije, zapravo ne, ajde. Čekaj, da li ovi sad što branje, da li mogu reći ili to ne? Aha. Možeš reći i Farisa. Mislim sam reći kao da imaju nastup, ali ima tu možda nekih koji su bili nakon rezerve, ali sigurno imaju nastup, ali nema veze. Koji su bili u sklopu prve momčine. Znači, ne možeš reći Klarina ili nekoga sad koji je bio ovako od klinaca na pripremama. Da. Joj, treba mi jedna pomoć. Jedan mi je na glavi, ali ne mogu se sad sjetiti. Ne moraš reći ime prezime, znači možeš govoriti nadimak, možeš govoriti samo prezime. Ime baš samo ne možeš to jedno. Uff. Jel pet premalo za reći? A? Ne znam, ti njega procijeni. Jo, nema šanse. Ne. Poker face. Postojao sam ti sad iza glumce, rekao, nema šanse, da sam trebao sam tri staviti. I ne bi ni tri nimao. Da će mi da evo, sad sam se Jason s tetama sjetio. Eto. Treći. Treći. Ajmo, Mauro, treći neki broj. Nema šanse, čuj golman. Ti golmane, čoveče, tu sam slab. Oni imaju nogomet. Da, znam. Marok ni Mauro, bezazne, nešto šta. Ajmo. Moraš odlučiti 3, 4, 7. Ajde, reći ću ih 5. Pero. 5. Pa, brate, ti isto, 5. Ajde, ako on može više... Gotovo. Ajde, to mi zezne. 5. Šta? Stani, pusti ti nas da igramo mi ovde. Ja, dobro. Koliko imate godina? 20. 20. Šah igra. Jel može fare? Rekao sam sada može. 6. Pa hvala Bogu, brate, 3 ih imaš tu na večer. Ja, stvarno me kuđa. Čekaj. Gotovo, on se broji, mora 6. Vrijeme kreće, 3, 4, sad. Livi, Neva, Fare, Zagi, Butina i... Šta ja znam. Šta se smiješ? To je 5, jel? To je 5, da. A nema mi sad, 10 sekundi imaš još. Ko još brani u Dinamom sad? Sad se opet mi je mozak zablokirao. Ajme, što ne znamo ništa šta je ovo. Mitrović. Što mi je, sad sam se sjetio što mi je bio trener, evo, proguglaj. A? Kad je on branio? On branio u povijesti. Bio mi trener golmana u Zrinjskom, sad sam Kako se zove? Romeo Mitrović. Je li bilo u vremenu uče? Je. Je? Je.
I sad kad nije branio Dinamo. Pa ja ga sam, Dinamo Zagreb. A da, da. Nastupa 10. Da, da. Di je ovo izvukao? Koliko ga je izvukao? Di ga je izvukao, čovječ? Pogledaj, kažeš 5, 3 su tu ovdje. Livija imaš 4, ono, znaš, i da mi ne vrete se sjetiti ovih. Čelio se Butin isto što mi je, što je bio direktor. E, Kelavu, on je tu na stadionu stalno. Mene je sramota, Ivan Kela. Mene je sramota, evo. Lončarić. Dobro, ne viš na sad ti brukat. Jer sam ja se javio da nabrojim 6. Dobro, ti si babio, ajde. Alo, ovo je izvuku zadnji tre. Je, izvuku, izvuku. Rezultat je 3-2, 3-2 za mene. Za Peru. I pitanje za tebe. Zadnje koje imamo. Ajde. Koliko možeš nabrojati igrača, aktualnih igrača Real Madrida? Aktualnih? Aktualnih. Koji sad igraju? Koji sad igraju, to znači aktualno. Usto u 30 sekundi. Jel? Da, sve 30 sekundi. Koji je ovo sve krigao? Ti majke, ma nema šansi. Kad sve se promijenilo. Ajmo. Čekaj, sinoć sam gledao utakmicu, ma ne mogu i pofeta 10. Ajmo naš ih lovica, nek trebaš nabrojati. Dobro, ajde. Koji sad igraju 15. 15. Da ga pustim, a? Nema, moram ga loviti jer gubim. Nemam ja ništa govorit, da sam to... 15. 15 ih možeš nabrojati. Pazi, ne, neću ih govoriti. Dakle, ima 30 sekundi da ih nabroji, to je stvar. Znači, moram tap. Nemojte mi klima glavom. On je na sudi, ja vodim. Ti si lagan, da, ti imaš x igra. A da, ne mogu igrat na x. Tako je, to je Dinamo. To je ta, budem. Ajmo, Mavro. Biće gusto, ja sam tu. Pita njih, ja sam njih sad. Evo, njih pita. 14 sam ih našao. Dizi, našao 14. Ne, pusti ga on da broji sad ovdje u sebi. Daj, moram znat koliko je ih. Koji skrati, pa vidi koliko ste za glumce čekali. Ajde, imaš još 5 sekundi. 5, 4, 3... Moram ih 16, znači nabrojati. Ajde. 1. Ajde, ući ću na 16. Idem, smijel ništa. Čekaj, ma nema, moram javiti, hvala. Vrijeme kreće, 3... Čekaj, ti broji na ovaj svojima. 3, 4, sad. Kepa, Courtois. Alaba, Rudiger, Kamavinga, Carvajal, Modrić, Kroos, Bellingham, Rodrigo, Vinicius. Da vidimo. Ne. Koliko sam, 11? Oh, yes. Još 5. Sam rekao Modrić. Jesi? Kroos, Modrić. Rekao si. Hajde, mlada turska nada. Da, hoćemo sad, da. Da ga je pošlo vrijeme, taj 11. Malo ga, ono. Treba ga uhvatila. Ti mogu nabrojati 15. Ajde, broj. Ajde, broj 15. Ajde, broj 15. Ajde, još mi štopat. Ajde, 3. 4-2 sam pobijel. Ne, dobio si, ali evo, sam da provjerim. Ajde, kreni. Lunin, Kepa, Courtois, Carvajal, Alaba, Odriozola, Militao, Rüdiger, Nacho, Mendy, Modrić, Kroos, Valverde, Bellingham, Joselu, Rodrigo, to je 16. Je, šta mi izdao Barcelonu, to prati. Kako lagan čovječ, čestitam dečki, dobri ste bili. Čestitam Pera na pobjedi. Mislim, ja sebi čestitam što sam pobjedio kad već Mauro ne ide. Mauro ima ispriku, ajde, odjedio je skoro. Da, neke je sve dobro, Bog, hvala. Ali ako trebaš kupiti auto, tu se ja, tu je lagan. Da, dečki, hvala vam na zdvojenom vremenu, puštamo vas dalje da odmarate za sutrašnju utakmicu.